Ja sam mislio da će mene u grob spušćat, a da ja ovo nikom neću reći, jer to što se meni zdogodilo, to se više nikom ne zdogodilo, jer ja sam taki čovjek. Ja kad kažem da neću reći, onda ti mene moraš na kolac nabijat, ne namazat uljem, pa da me sve grebe po kičmi do zavrat. Ja sam taki čovjek, ja kad kažem da neću reći, ja neću reći. I mene ti moraš, šta god hoćeš od mene rad, ja sam taki čovjek, to je čudo jedno kaki sam ja čovjek, to je čudo jedno. Jer, ali kad sam ja odlučio da nešto govorim, ti mene moraš u solnu kiselinu staviti, ja ću govorit i moraš me, ja sam sada odlučio da govorim. Jer došla su neka pogana vremena kad ne mereš reći nikome da ti je drag. On drugi, oni konta šta sam ja to njemu, šta će on to meni, jer što je on meni drag. Neko. Kad čovjek ovako dobije priliku da govori, on baš da govori o sebi. Ja neću govoriti o sebi. Ja ću govoriti o drugima, ja ću govoriti o svemu i svačemu, a neću govoriti o sebi. Ja nikad nisam govorio o sebi. Ja sam taki čovjek. I jednom sam htio da govorim o sebi i mene odvelo u ludnicu. Rekao da sam ja... To je čudo jedno. Kakvi su ljudi te pogani, kakvi ljudi mogu biti, ne mere biti. Tiko, ja sam taki čovjek. Ja 30 godina radim ovi posao. 30 godina radim ovi posao. I 30 godina ja idem po sastancima. I u prezeću slušam jedne te iste ljude, jedno te isto govori. Ja sam njih čuto i ja sam radio ko čovjek. I ja sam mislio da to što sam ja radio, da sam ja radio kako treba. Mene su počeli čerat od bolnice do bolnice. Ajde vamo, ajde tamo. I ja sam ošao samo u firmu, rekao ne mogu, meni je odzeta lijeva strana cijela. Ako ne vjerujete, krenite za mnom pa ćete vidjeti kako mi se zanosi sve noga i ruka i kako ja ne mogu više, ne mogu raditi. Dajte mi nešto da ja čuvam, da budem stražar, da ja mogu sjediti, pa jednom rukom ja mogu samo cigaru desno i drugu držati. Ja ne mogu više raditi, ja sam to njima rekao ali meni ne vjeruju jebe. Meni ne vjeruju, oni mene misle jer ja jesam ovako jedar, kad me vidiš ko međe, to je taki smo mi ljudi, to se ne razlikuje puno od životinja, to se ventra gore ko kad tu puta nema, to je taki posao, pa se to čovjek razvije. Ja sam samo rekao, mene uvijek su govorili, kaže on je školovan čovjek, on zna. Nemam ja ništa protiv toga što je on školovan, ali meni škola ne treba, ja nemam nijednog razreda škole pa sam i opet živ. I preživio sam tolike godine. Škola treba onome kome treba, mene ne treba, jer ja da imam škole, ja ne bi radio ovaj posao. Neko mora raditi ovaj posao. Ja sam rekao na tom sastanku da se pamet ne dobija školom, nego se škola dobija sa pameti. Ja ću to potpisati i ja sam stojao iza toga. Ona mene odvelo u bolnicu.
Ja sam onda rekao isto da sam ja najveću školu završio u vojski. I da je meni ja sam vojsku služio u Štipu. I da je meni oni kapetan govorio da je država teritorija na kojoj žive ljudi, stoka i ostali. Oni skočili na mene ko da sam ja ne znam šta kazao. Ja sam i da je ta država opkoli, ja sam to zapamtio ko danas mi čovjek govorio, da je država opkolita s drugim državama i da ti moraš stalno biti spreman da te one ne napadnu. Jer onda kad se ulizuje, on hoće tebe da napadne. To sam ja zapamtio, jer ja kad nešto zapamtim, to stoji u glavi ko kamen. Sve se drugo mora izgubiti. Moraš ti moju glavu podnik od onim mušicama udarat od sjekre, ali džaba ono ostane, to je kod mene ostalo u glavi, ja sam to zapamtio. Kad to se nije puno ni trošilo, i sam ja šta morao pamtiti, jer kad malo zapamtiš i to stoji za navijek. Tako kako se zovem, kad Zanka me upita kako se zovem, ja sam znao da je država opkolita s drugim državama. I da se država treba voliti više nego čača, više nego mater. I kad sam ja došao iz vojske, tu su počeli moji belaji. Kad sam došao iz vojske, moj čača je stalno s ovom državu. Ja sam jednoga dana njemu sve po spisku jebao. I rekao sam, ti državu, dok si sa mnom ne možeš stovati. Ne možeš stovati državu. Kako ne mogu stovati? Ne možeš stovati državu. Ona je važnija očače o matere. Šta će mi kada je država kad nema ni mater i čaču? Šta će mi država? Rekao, ne, država ti baza treba, bez čače, bez matere se more. Ne mere i umro je brzo i on i mater i vidio sam da bez njih mogu, ja bez države ne mogu. Ja sam taki čovjek, ja to volim, ja ne mogu bez toga, jer da nema države, da nema ove naše države, gdje bi ja svoga kera svezo, gdje bi ja kuću napravio, ja sam kuću napravio, faki kakav sam, ja sam kuću napravio. Ja sam kuću napravio, ma nema najveća kuća moja, ja sam kuću napravio. Da nema države, da nema ove naše države, gdje bi ja zasadio šta god erce. Da sam ostao koćeće i kod matere bi govna snasuo s jedne na drugu stranu, s kamare na kamaru, šta bi radio? Lako je po njoj lajat, ali treba rad, treba se sjevat koja, treba pola izgubiti. Pa to tako, to je država, to je čovjek. Jer to kakvi ljudi je ima koji ne znaju šta će od sebe, od paselka. Izlazi, jebem ti, ja gledam neki dan rezane građ, ima 100 kubika, baci cigaru u njega. Pa rekao, gdje ćeš čovječe Boži, jebem se kad državno je. Dok tom čovjeku iz kuzice dođe u glavu da to nije država, da je to on, da je to njegov proće, još koliko ti Bogo će pod toga podeći, a niko ne odije reći ove zludcu, mene zvodilo ludnicu. Što ja tako mislim? Ja sam taki čovjek, ja bi sad pobio kakvi sam. To čudo jedno, kakvi sam ja čovjek. To kako je tu, ja 30 godina, čovječe Boži, znaš ti kad čovjek šuti 30 godina, kako to mora biti da to se kupi u njemu ko će sada sve iz mene izlet kad ja jednoga dana, kad je nisam podavio gore na onom sastanku, kažu ljudi, ne znam ja, meni pao mrak, kad sam ja počeo, a ima me Bog dao, na sve sam zaboravio. Ja sve sam i dalo mu onu injekciju, pa sam malo me još kod srca fata, pa sam eto tako htio reći ovo. Ja sad ne znam ni šta sam ja htio reći. Jedno je rad u kancelariji, a drugo je rad u šumi. Ovo bi trebali oni znati, i oni u kancelarijama, i oni na onom sastanku. Jer ja kad sam god došao u kancelariju, oni nešto žderu. 8 sati topli obrok, 9 sati topli obrok, 12 sati topli obrok. Kad sam god došao onom referentu, on nešto ždere burek i kefir pije. I nek pije i ždere šta hoće, samo nek me ne gleda kada sam pao s neba. Kada nismo iz iste firme. I kad ti njega vidiš samo kako on sjedi, malo mu je što mu naložiš iz kotlovnice, nego si stavi grijelcu između noga i pari. Šta pari?
Zavisi je li muško ili žensko šta pari. To je dokazato. Ja bi njega gore na topli obrok, na balvan leden, pa da mu se govno u njemu sprzne, pa da mu ja grad donesem. Trebuješ ga u čaršiji s mesom, a šoferi svo meso pojedu dok ga donesu nama gore na radilište. I ne bi pola jada bilo, nego kad ga ja gledam onim plislavim rukama od kolomasti tura mi u grad, drob mi se moj otkine, a moraš jest, jesi gladan. Ja bi njih sve natopli obrok gore na ledeni balvan, nikad mu više grijalca ne bi pala na pamet da se pari, nego bi drugačije postupao. I drugo, kad god dođeš, drugom prilikom on sastanak, stalno se nešto sasaju i stalno nešto balegaju, da kafe ispijaju i sve nešto, realizacija milijarde i ostalo. Kako se to more rešavati kad se kafe ispijaju i pušu cigare, ne vidiš podavice oće od tamo oni meni gore. Sve je to preko našije leđa. I pite, i bureke, i sirnice, i kefire zamotavaju u papire službene. Ja njih na svojim plećima nosim. Sve jednoga punim kancelarijama. Da, još na kraju kad trebam da idem u penziju, on me zajebava. Da ga je bilo gore da mu malo, ja recim da mu ja prosiram, dođu kada dođu ovako pa im moraš janja ukrenut gore da se nažderavaju i napijaju, letaš oko njega ko hajvan, da se kaže hvala, hoće ti reći hvala. Neće on nikad reći hvala, to ti je taki čovjek, to samo gdje se ima gdje strugat od koga i da mu tetošiš igraš, to su ti ljudi, to je čudo jedno, onda kad mu dođeš da ga zamoliš nešto, on to odjebe kod da te nikad nije vidio. I sad meni neko treba da kaže da ja nisam ovije 30 godina, jebem ti, ja sam čuo neki dan u Boskom Petrovcu, ljudi 3 mjeseca ne primaju platu, a rade. Rade jer znaju ljudi zašto rade. Rade u grmeću, onome oštra grmeć, rade 3 mjeseca, rekla Pilana nema realizaciju i jebi ga mora za rad. Jer da čovjek ne radi, on bio životinja. Jedino zbog čega se čovjek razlikuje od životinje, to zato što radi. Jer bi bio ko ker, bio bi ko međet, bio bi ko ovca. To je taki su ljudi, da tako misle svi. To je čudo jedno. To je čudo jedno kaki sam ja čovjek. Ja sam taki čovjek i mene kao takoga treba odnesti u ludnicu. I treba me odnesti u ludnicu. Tek smo trebali pušat. Treba mi sve do onoga sa mnom, ma jebem ti da nije bilo injekcije, svašta bi radio, polomio bi sve živo. Samo da dođem sebi da više ne mereš ti durat koliko se toga nakotvilo po tijem kancelarijama, pa ti ne može živt od njih. Ko žohari, da samo daj vamo, daj tamo, daj vamo. To je čudo jedno. Ja sam taki čovjek, ja sam kazao, ljudi moji, ti mene, ja sam taki čovjek, ti mene moreš, eto ne znam šta ne moreš više od mene uraditi, ali džaba jebi ga kad ti pukne, ja sad, jer neko ode pa se napije u kafanu, pa polupa kafanu, pa pjevačice, pa ja to ne mogu. Moje je da govorim, jer ja samo hoću da kažem ovo, da ja ovu državu i ovo sve, jer ja sam zapamtio i onu drugu državu. Ko nju hoće mene da vrati, ja ću njega ubit, pa taman bio moj ćaća rođeni. Mene niko natrag neće vrat, a sada što malo nam je steglo, mi moramo da se izvadimo iz tih govana. To ja poručujem ko obični čovjek koji ovu državu voli, jer ja sam kazao da bi čovjek volio državu. Država mu treba da more da živi. Nekima je država dala da mogu da žive, a nekima je dala da ne mogu da žive. I sad svi misle da ovi što ne mogu da žive ne vole državu. Ja kažem da to nije tačno. Oni vole ovu državu. On će poginuti za ovu državu. Jer oni da ne vole ovu državu, oni bi je davno razjebali. Mali čovjek, onaj obični, onaj koji nema, on se nada vaza da ima. A onaj koji ima, jebija, šta da ima drugo nada nego vaza da ima. Nikad se on neće misli da on nema. On vaza ima.
To je tako, to je dokazato, ali jebi ga dok je svijeta i vijeka mora biti i jednije i druge. Kad čovjek ovako injekciju dobije, onda to njega smiri i on drugačije postupa. Jer da mene to tako nije smirilo, ja ne znam šta bi od sebe i od drugije sačinio. Jer ja ne garantiram da bi ja počupo i ljude i kablove i onu struju i inventar i tepse. Sve sam ja to počeo čupat kad su meni došli svici. A meni kad svici dođu, onda tim, evo sad, ko što mi glava trne od one injekcije i ko što mi svici dolaze, tako su meni oni došli tada kad sam ja počeo njih, jer da nije bio Kezija i ona trojica šofera s jedne strane desne moje, a ostala petorica s lijeve strane. I ono je mene ufatlo. I kako su oni mene ufatli, nako sam ja njih, kažu ljudi, baco i fato, i jer ja kad ujtim, to više zemlja ne drži, jer ja sam taki čovjek. Ali sada rećemo, kad je meni dalo injekciju, ja sam isto ko kad kad sam počeo raditi. Onda ja nisam bio vješt. I jednom smo pod onom šticom i fapom dočeralo balvane i onaj lanac puko i oni jedan balvan je mene nako kresno s lijeve strane glave moje. Nije posre glave, nego s lijeve strane glave moje. Mene kresno balvan i kad je kresno puko po ključnoj kosti i nama je slomio. Ali kažu ljudi, ja nisam se mako. Ja sam se samo ujtio, a već su meni došli svici. Jer kad je mene puklo, meni je mrak došao, isto ko kad dođeš u sobu pa ugasiš svjetlo, tako je mene kad je mene kreslo s lijeve strane moje glave, ovi balvan ključnu kost kad je slomilo. I ja sam ostao na nogama, a ja sam se onesvijestio. Ja sam ostao pored fapa i stajao i kažu ljudi da je mene balvan sačilo 10 centi u zemlju, a ja sam ostao na nogama. Ja sam taki čovjek, ja sam bio ko zemlja, jak i to je tako, to je čudo jedno. I od tada kad god ja se napnem i kad god ja hoću nešto da kažem i kad počnem da drečim, meni vazda dođu svici. A svici one svjetle baje ljeti. A meni je isto bilo ljeti, bilo zimi, ja kad se razljutim. To je, ja sam doktoru odšao i rekao, doktore, ja ti meni moraš reći, a on ne zna, ja kažem šta je, ja kažem svjetla baja. Jer znaš ono ljeti kad krenu svici, to se kod nas selu kažu svici kad krenu, tako meni kad ja se napnem, kad ja hoću da kažem nešto drugima, ja tad meni krenu svici, a to je sve meni od toga balvana. Od tada to je mene kreslo i ja ti kažem, moja cijela lijeva strana je postala sve slabija. Meni je ruka došla tanja nego desna od toga kako je mene kleplo oni balvan s lijeve strane glave moje, a ne posred glave. Ja ne mogu garantirati da je mene puklo posred glave da bi meni ikakvi svici došli. Mene bi odmah onđer zakopalo pored fapa, jer to kad udari balvan tu više ne raste trava, a kamoli kad čovjeka pukne posred glave. A ja sam gledao kad ljudima saspe glavu, mozak mu prospije kad ga opali po glavi, ko kad je to je posao, to je zajebato. Tako sam ja sada, ali dobro je. Mene je i ovo mene sada glava trne i dobro je. Ja sad mogu samo reći ovo.
Ja sam konja vodio veterinaru. Ja sam gledao kad njemu oždiju onu injekciju ima pol metra u njoj. Ja sad kažem da meni oždiju tolku injekciju, ja ništa ne bi promijenio od onoga što sam ja prije rekao. Ja bi samo još rekao ovo. Da su nas, kad nas je zapošljavalo u šumu gore, kad nas je kupilo po selima, govorili su samo, a mi smo govorili, nemamo škole, ne treba škola, za ovi posao čovjek samo treba biti jako međed, a glup ko konjski, oni, ja ne mogu sada reći, jer tako je nama govorilo, ne treba kad ništa da zna, samo more da tegli i da vuče. A ja kažem da to nije tačno, jer da Ilija, da je bio ko međed i konj, on danas ne bi imao glavu na ramenima. On danas glavu ne bi imao na ramenima. Njemu je isto tako balvan pričepio njegovu nogu desnu, a drugi je 5 balvana krenulo na njega. I šta je uradio Ilija? Uzeo bradvu, onu sjekiru oštru i sebi nogu osjekao da bi se oslobodio i da bi živu glavu na ramenima sačuvao. Onda ga svo zafrkavalo ga presjeće što je on tu uradio kad je oni je 5 balvana se zastavilo 4 metra od njegove noge. Otkud je on znao da će se zostati 4 metra od njegove noge? Ilija jednoga u penziji sada blago njemu da ne gleda mene i moje jada i moje svice koji mi udaraju sada po ovim sastancima gdje se puši, tamo samo dođu i one kade cigare i balegaju i pričaju, ti više ne vidiš kad neka zakasniš na oni sastanak, pa kad uđeš unutra ne vidiš nikoga od onoga dima, od onije, ne znam, se samo što se podave. Ili kad nam dođu gore u šumu, nama drža sastanak, ništa, nikakvih je sastanaka nema kod nas, sve radiš na polju, a jedino kad sastanci zatvorite unutra pa ti nakarika vatru, mozak ti tvoj provrije, pola nas spava, nitko šta slušaš, šta onaj balega i sere i priča, niti znaš i samo kažeš ja sam za to na kraju. Jer te opamprči, jer niko, ja ti kažem, niko osmra da nije umro od propuva jest, a kad te nako zatvori, ono naprede, nasprede, ne znam šta više ne rade, to se onesvistiš od umora i ne znam kod čega, niti ja znam šta o meni tamo drži, govore i ne znam šta govori, ja samo kažem ja sam za i tako je to bilo i tako se to radilo godinama. Dok čovjek jednom nije progledao kad ga je stislo i kad ne mere više da zarađuje onoliko koliko mu treba. Jer ja ti kažem, ja ne napadam nikoga, ja kažem i naš seljak čovjek je zajebat. To je čudo jedno, kako je on isto saprkat. Jer on jel dođe kosba, jel dođe ona vrždba, jel dođe sijanje, on posao bolovanje ode tamo na njive i ne zaradi. A ja ne bi njega pitao, ja bi pitao oni kojima daje bolovanje. Kako mu ti po bolnicama daju bolovanje kad je on zdrav? Kako ti mogu davati dole bolovanje? Komu daje bolovanje? Ja bi to pitao. Ko će njegove njive kost? Ja ću se sutra dogovoriti sa svima, ja ću svoje čajre prodat. Ako će svi prodat njive, a niko ne radi na njivama. Neka svi rade u šumi. Ali ja prodam svoju čajru, pa ja kasnije moram od drugih kupovati sjeno i druga da svoje krave i ovce ranim. Jer kolika mi je sada plata kako sam nam bolovanjem mogu samo mačku da naranim. Dobru mačku kod će svoje. Jer to je tako i ne mere drugačije biti. Jer ja sam taki čovjek. Ja sam ošao jednom, samo sam jednom ošao kod doktora. I on me rekao, dobro, ja ću te poslat na more. Gdje ćeš me, rekao, poslat, kaže, na more. Gdje ćeš me, rekao, na more poslat, ja sam samo čuo, dole gdje se ono golo guzira i ja sam vidio to jednom, kako je to, ne bi osrabote se kasnije ženi i djeci vratio. Kad je to sve golo i vise im i gore i dolje i da ja to sada gledam i da ja gledam tu vodornu kako se tamo pliva pred njima i da se ja udavim dolje. Kad ne znam, ja znam po tvrdom koliko ti Bog hoće, mogu bi ja sada skakat šta god hoćeš na glavu, gdje god hoćeš. Kad je ledna i kad ja mogu ovako, ja kad nema to, kad mi kamena sramena, pa ja kad njega oždijem, to nema, to zemlja ne drži. Ali kad mene neko baci uvolja bi se nama udavio. Gdje ću ja dolje, rekao, kako ću ja na more? Kako ćeš ti mene poželjati na more dolje da ja gledam kako to dolje na moru gole guzice i ostale stvari da ja kažem da me po selu zajebavaju.
Ja nisam tio, ma ne kaže ja ću tebe pošlat u banju, pusti ti mater svoj pošalju u banju, pusti mene, daj ti meni šta u kuverti da ja sebi kupim nešto. Ne treba meni banja, ne treba meni more. Meni je more trebalo prije 10 godina, sad mi ne treba meni ništa. Ja sam samo jednom ošao doktoru i to je čudo jedno. A kasnije kad sam htio da odem, onda je reklo popuni ovo, popuni ono, daj vamo, daj tamo. A ti ne znaš šta je nepismenu čovjeku i kako je nepismenu čovjeku da on traži nešto, kaže popuni ovo, popuni ono, a ja ne smijem reći da ja ne znam pisat. Ja ne smijem reći jer mene sram, jer kad se išlo u školu, tada u mom selu škola nije bila 15 km od mog sela škola. I ja nisam mogao i kasnije, kažem, izrasto i prerasto, kasnije me bilo sramota. I ja sam se osladilo, počeo rad i zarađivati i šta će mi škola. Šta će mi škola kad ja trebam sada da uganjam, da ja to nađem glavi mjesta, kad mi do sad nije trebala, neće mi trebati i sad. Jer ja sam taki čovjek. Jer moja najveća škola je to da sam ja sada taki kaki jesam. I ovo što sam ja naučio od tog sastanka do danas, to je moja najveća škola. I da me vide oni moji drugovi s kojima sam počeo rad, jer nas koliko još ima što nismo među živima, ima. I da me oni koji nisu više živi vide. Oni bi se prevrnuli u grobu da su ili živi ili mrtvi, ono bi se isprevrćalo sve kada bi saznalo da njihov jedan drug koji je davo više nek što je mogao davat, da on sada dočka da njega niko neće da ga razumi i da njegovu sadašnju tu kakva jeste situacija okrene za njegovo dobro, nego mi daju injekciju da meni trne glava i da meni svici više ne dolaze. A ja sada obećavam meni samo kad prestane da trne glava i kad mi svici ponovo dođu, ja ću ponovo otići u firmu dolje i ja im kažem da crna zemlja neće držat ni jednoga one što bureke, sirnice, kefire i ostala govna jedu. Ja im to poručujem da mi mogu konjsku satrat injekciju, ja ću njima otići dolje i ako mene rješenje ne čeka, da ja sa prvim ove godine idem u penziju. Ja ću svašta učiniti, a ja na banje i ostala govna i komisija više ići neću, jer to svako zna da je mene balvan klepio po glavi i da ima svjedoka još uvijek koji znaju da je mene balvan sačilo 10 centi u zemlju i da još uvijek tragovi imaju gore u selu, gdje sam ja kad sam bauljio odao sve naopako, jer kad čovjek ide ravno onako stope idu kod medvjeda, a kod mene vazda kad idem po snijegu izgleda kod da dva čovjeka idu. Tako i mene uvrće moja noga lijeva sada. Ti ima, kad gledaš one stope, ti misliš dva čovjeka idu, a u stvari to sam samo ja, čovjek jedan koji ide u selo svoje. Ali ja sam i taki čovjek, jer meni je moja mater govorila, sine, kad ti je najteže ti zapjevaj. I zato ja na ovo sve što sam rekao mogu samo reći, Zora! Svićej! Čudra! Aj, gana! Aj, moja! Prespa! Čemo! Aj, draga! Aj, duša moja! Oblalešu!